Passa com um amiguinho já. Foi. Stai sto bacio unutra. Ajde odnesi to u kuhinju, vati to tamo, ajde. Vati u kuhinju, Ivane. Veća šerpa od njega je, boj. I ti to peđi praviš da jede. Ća upaji, vaniju mu upaji. E ti stavio luk bel? Nemoj, sine, to ti je teško. Stavi tu, ajde. Deći se. Evo, tata će ti pomoći. Evo, vidi. To ti je sad veliki kupus glavica. Neće kupus da tu vam. Neće. Tu ćemo za... Zaklopi kipi ti. Buđo. Tako, tako. Bravo, bravo. Odkopi, pomešaj malo. Tota, zakopi. Nemoj to nositi, to je teško za tebe. Dece, spasulje si skuvao. Vati će vamo, Ivanje. Vidje, on je to vatio ponovo na vinglu. Mama, pa pogledaj kako kuva. Pa znam ti nekako, tata kako kuva. Tim, da mi je kuva ripo. Te si škuvao to sad. Jeli, radi sočne me. E, imat ćeš guzicu, samo tako. Ima već sad penca malo. Da će ugledao? On crpe. Ajde, igaj. Znaš da on voli te oboje. Vati taj lonac u kuhinju kad ti kažem. Jebem u misa. Nemoj te telefončić. Vlačaj će, pa ti umjes da hodaš. Zaj da ću da sam u fazonu. O jebem ti pa.